E pa dobro večer svima, jel večer? Jeste. Koliko vas ima otprilike, slobodna procena? 30-ak. Ali nisam to ja rekao, to je rekla ova devojka ovde, negde mi je poznata, setit ću se, ima vremena. Vi ste ovde sa 3 fakulteta, koliko sam shvatio, imali nekih koji su se prošvercovali, završili već fakultet pa došli i tako. Stari studenti, dugovečni i tako. Građevinski, arhitektonski i ETF, jel? Postoji jedan kviz koji je jako sličan ovom i on ide ponedeljkom na RTS-u, uveče oko 9 sati. Mislim da će ovo biti bolje. Dobro. Što više aplaudirate, ja veću tremu imam, molim vas, lakše. Moram da budem priseban. E pa ajde predstavimo, kako se ovaj tim zove, mene piše tim broj 1. Može tako? Baš nije i nešto lucidno. Ajde smislite neku ekipu, odnosno neki tim, odnosno ime za tim ili ekipu, ajde. Idemo Niš. Dobro. Pa da vam predstavim tim koji večeras igra sa nama, sa desna na levo, to će biti Tara Minić. Tara studira elektrotehnički fakultet, 3. godina, je li tako? Iz Beograda. Tako je. Tako je, sve u redu. I njena interesovanja su tu negde književnost, umetnost, geografija. Da. Ko vas je naterao da budete član te ekipe? Pa ja sam pokušala da se prijavim i za Poteru koja je bila pre par dana na ETF-u, međutim tad nisam prošla audiciju i evo me sada ovde. Dobro, Tara. Dobro, Tara. O nekom hobiju i nekom slobodnom vremenu koji ti koristiš za šetanje pasa, čitanje knjiga, to je obavezno kada naši takmičari dođu u pravu Poteru tamo na televiziji. Čime se bavite? U slobodnom vremenu čitamo knjige. Mi smo najnačitanija otprilike nacija, koliko sam ja... Dobro. To je bila Tara. Sa njene desne strane je gospodin Aleksa Marinski. Je li tako? On, dečko, studira arhitekturu, 2. godina, master studija, jel? Tako je. Dobro. Iz Beograda je. Njegovo zanimanja se kreću od arhitekture, naravno preko istorije, geografije, vozovi. Tako je, od detinjstva, to je jedna od tema koja me jako interesuje. Kao mali sam veoma volao da posmatram vozove na stanici i da se igram, da ih u stvari, da sam otpravnik vozova, da ih pozdravljam praktično. Pa što niste krenuli na saobraćajni fakultet onda? Pa eto, ipak je arhitektura bila velika ljubav od detinjstva i odlučio sam se za arhitekturu. Dobro. Vozovi, kvizovi? Tako je, već sam i bio u Poteri pre 21. godine. Ti si bio u Poteri? Jeste. A to je onda neki drugi voditelj bio. Ne sjećam se. Dobro. Eto, drago mi je da sam se setio, u našoj kući. Dobro, odlično. To je Aleksa. S njegove desne strane je Luka Bojković, pardon. Bojković, jel? Jeste? Građevinski fakultet, 2. godina, master. Ovde piše geodezija, to je pravac, ako sam razumio. To je smer, da. Smer, izvinjavam se. On dolazi iz Velike Plane, u slobodnom vremenu voli da putuje, peške ili biciklom ili... Pa avionom, autobusom, kako kada. Dobro. I njegove interesovanja kao, eto, reklo smo, putovanja, film, sport. Dobro. Luka, hoćemo još nešto da dodamo na sve ovo, tipa, otkud vam ideja da se pridružite svi za Niš? Ili smo tako rekli, Glupar se zove? Da. Idemo Niš. Nagovorili vas ili... Pa kada se već nikad nisam prijavio za Poteru, rekao, ajde sada iskoristimo ovu priliku, pa malo da se igramo. Dobro, odlično, Luka, ajde da se kvalifikujete, pa ako se budete pokazali, mogu da urgiram za vas da se pojavite u onoj Poteri tamo.
Pored Luke, na njegovoj desnoj strani je ostao još Vukašin Vasić, je li tako? Građevinski fakultet. Vukašine, evo prilike da na velika zvona objavim da on dolazi iz Bajine Bašte. A ne mogu da ne budem nepristrasan, jedan od najljepših krajeva u ovoj našoj zemlji. I dobro, Vukašin, istorija, geografija, pub kvizovi, to su njegove interesovanja, je li tako? Eto, i on je kum ovom timu, je li tako, idemo Niš, to je njegova ideja. Dobro, imamo prvi tim koji je očigledno zauzeo dobru poziciju, a ovde su već pitanja za njih. Pošto su se stvorili uslovi za početak ove prve igre, a tim vidim da se nakostrešio i da jedva čeka da to krene, njihovo vreme neka krene sada. Po kom našem socijalisti i političaru je nazvana Univerzitetska biblioteka u Beogradu? Svetozar Marković. Tačno. Tako je govorio. Ko? U naslovu dela nemačkog filozofa Friedricha Nietzschea. Tačno. Koja afrička država je u potpunosti okružena Južnoafričkom republikom? Lesoto. Koliko je bilo rimskih kraljeva? 13. 7. Ko živi u ananasu na dnu mora? Sunđer Bob. Tačno. Za koju prirodnu nauku se dodeljuje Fieldsova medalja koja se izjednačava sa Nobelovom nagradom? Dalje. ETF-ovci. Za matematiku. Koja zemlja je najuspešnija na olimpijskim igrama u gimnastici? Kina. Sovjetski savez. Koji mesec u Beogradu je opevan u poznatoj pesmi Zdravka Čolića? April. Tačno. Koje godine je izvršen atentat na američkog predsjednika Johna Kennedya? 1961. I to je tačno. I završeno. Sad može aplauz. Treći. Da. Ispravka. Nije tačno. 63. a ne 61. Međutim, meni je odgovor bio na drugoj strani dok sam ja stigao, a požurio sam da vas pohvalim. Dobro, u svakom slučaju, da vidimo ko je sabrao vaše tačne odgovore. Imate jedno 50% tačnih odgovora, rekao bih. Ima tu malih tehničkih poteškoća, ali i vaš tačni odgovor je 7. Je li tako, Milune? Dobro, a tačan odgovor je koliko? 1000 dinara. Ovo ste ga preterali. 7000 dinara, to je bilans koji su, evo, ostvarili ovaj četvoročlani tim. Idemo za Niš. Dakle, dobro. Dobri su, nisu loši. Nemojte odmah da ih kritikujete, dobri su. Dobro. Sada idemo dalje. Sad nam treba za drugu igru, je li tako, ko? Treba nam tragač. Mogući tragači, ovde postoji, ima ih 4 i to su profesori. I asistenti, dobro. Šta ćete, pa neko mora da bude i negativac u ovoj priči, ne da budu studenti. Ovako da vidimo, on tu negde i treba da se pojavi, je li tako, dobro. Kaže ovako o njemu. Večeras u ulozi tragača, čovek koji oblikuje sudbine studenta brže nego što Maxwell napiše svoje jednačine. Gospodar konturnih struja. Sam dobro pročitao. Prvi Tevenenov. Prvi Tevenenov saradnik i čovek koji uvek zna gde je napon najveći. U učionici pred kolokvijumom. Redovan je učesnik pub kvizova na kojima ga najviše obraduju pitanja o skandalima estradnih ličnosti i log periodičnim antenama. U odmeravanju snaga sa njim osetit ćete šta znači rezonanca, napetost raste, a otpor opada. Ako mislite da ste spremni, setite se, u njegovom krugu struje teku uvek zatvoreno. Zato nemojte da napravite kratak spoj. A to je Darko Ninković. Dakle, naš tim, je li tako, nije menjao sastav, ostali su svi na broju i imali iz prve igre 7 tačnih odgovora. Od pročitanih nekde 12 pitanja, to je
tako dobro za pohvalu. A sad ćemo vidjeti kako će se snaći dalje. Sad idu pitanja sa ponuđenim odgovorima, daleko će biti lakše, s obzirom da vas je 4. Sigurno nisu dovoljne i dozvoljene ove konsultacije, dakle samo da čujemo odgovor. Krećemo od prvog pitanja, ako radi ova tehnika kako... Ponude, ja se izvinim. Da čujete? Dobro večer. Jel to moramo isto da radimo? Moramo. Ajmo sume onda, da se pogađamo. Dakle, 7.000 dinara, to je ono što su osvojili u prvoj igri. Donja svota, da, piše ovde, bila bi kolika, kažite nam, Gosan Tragač? Gosan Tragač kaže 2.500 dinara. 2.500 dinara, dobro. A kako će oni sada, dobro, konsultovat ćete se oko ovih iznosa. 2.500 donja svota, gornja, nemojte preterivati. 5 puta više, 35.000. 35.000 dinara. Dobro. Ajde vidimo šta će odlučiti tim. Hoćete se na glas konsultujete ili ćete odmah da ispalite? Tim je jednoglasno odlučio da ćemo ići na višu sumu. Da, bravo, bravo, bravo. Dakle, brane 35.000 dinara, odnosno pokušavaju da osvoje i njihov tragač, je li tako? Zaostaje tu nešto malo, tek jedan odgovor, pa ćemo vidjeti i Darko. Ajmo da krenemo sa prvim pitanjem, da vidimo kako to izgleda i pazite vamo. Srednje ime američkog pronalazača i industrijalca Thomasa Edisona bilo je pod A. Alva, pod B. Alma ili pod V. Alba. Kaže tragač, on kaže pod A, dakle Alva, i oni kažu pod A, Alva. Šta je bilo? Čekajte, nešto nije u redu sa propozicijama? Ja samo nisam znao da se ovo vidi s obe strane, zato sam se začudio. Jedva smo vam priznali ovaj odgovor. Dakle, tu smo, eto, sada pomerili se jedan korak dalje, je li tako? Jesmo. Ajmo na drugo pitanje. Dobro. Odgovor je tačan, nema tu šta da gledamo. Ajmo dalje. Ali duhovito pitanje. Kom čuvenom nemačkom filozofu se pripisuje sledeća misao? 2 stvari ispunjavaju dušu, uvek novim i sve većim divljenjem i strahopoštovanjem. Što se više i istrajnije razmišljanje bavi njima, zvezdano nebo nadamnom i moralni zakoni u meni. Ko razume, shvatit će. Filozof nemački. 5 sekundi tamo kod nas je pravilo za davanje odgovora. Nećemo se striktno pridržavati, ali ajde da vidimo. Dobro. Imamo odgovore. Naši igrači kažu pod B, Artur Schopenhauer. A pod V, pardon, Immanuel Kant. A šta kaže Gosan Tragač, Darko? On kaže... Ne, on je rekao isto. A, V. A latinica, ćirilica, ja mislim. U redu. Izvinjavam se. Dakle, da li je odgovor tačan? Jeste. Još se nismo uhodali, ali ima vremena. Kad dođe 4. ekipa, sve će nam biti jasno. Ajmo dalje. Koja reka nastaje kada se crni ulije u beli, koji prethodno nastaje spajanjem Svrljiškog i Trgoviškog? Da li reka Tamiš, da li Pek ili Timok? Tim kaže odgovor pod V, Timok. To kaže i tragač Darko, V, Timok. I odgovor je tačan. Dobro. Evo pomeranje svih i tragača i takmičara za jedno polje dole. Idemo na sledeće pitanje. Koje nacionalnosti je bio moreplovac Bartolomeo Diaz? Da li portugalske, španske ili engleske? Kaže tim portugalske. Kaže Danko i on kaže pod A portugalske.
A odgovor da li je dobar? Jeste. Dobro. Dobro, ajmo na sljedeće pitanje. Krenulo nas je. Ko je režirao film Bilo jednom u Americi, Once Upon a Time in America, da li je Sergio Leone, Martin Scorsese ili Miloš Forman? Dakle, oni kažu pod B Martin Scorsese, a tamo Danko kaže isto. Darko. Da vidimo da li je odgovor tačan. Pa nije. Pogrešili. Dakle, Sergio Leone. Dobro, imate sreću i on nije tačno odgovorio. Ajmo odmah na sljedeće pitanje. Koje je pravo ime košarkaškog trenera Željka Obradovića? Da li Želimir, da li Željko ili Željan? Teško pitanje. Dakle, da li je, da vidimo šta ste odgovorili pod A, svi. Dakle, Želimir. Dobro, da li je tačno? Jeste. Odlično. Dakle, imamo još 2 pitanja, odnosno 2 tačna odgovora, ukoliko to da tim pobedio je. Dakle, ovako, koja ulica se spominje u pesmi Neki novi klinci Đorđa Balaševića? Da li Jovana Jovanovića Zmaja, Jovana Dučića ili Jovana Cvijića? Kaže Darko pod V, Jovana Cvijića. A tim A pod A, Jovana Jovanovića Zmaja. I ništa oni ne slušaju što ja navijam za njih. Dakle, njegov odgovor je ovoga puta tačan. Pazite se sada, prišao je Darko Ninković. Idemo sljedeće pitanje. U kojoj današnjoj državi se nalazi mauzolej u Halikarnasu? Da li Egipat, da li Turska ili Grčka? Nemojte gledati u mene, ja pojma nemam. Dakle, tim kaže pod B, jel? Pod B, Turska, a to kaže i Darko, B, Turska. I odgovor je tačan, dobro. Dotera smo, evo i do posljednjeg pitanja. A ono glasi, da vidimo kako. Koji grad je prvi dobio ulično električno osvjetljenje u Evropi na jednosmernu struju? Šta, lako pitanje. Pariz, Temišvar ili Rim? Ovaj Darko sve zna. Da vidimo, kažete jedni i drugi da je to Pariz. Tačan odgovor je Temišvar. Koji prvi grad u Evropi dobio uopšte struju, električnu, onu rasvetu, uličnu? Zna neko? Dobro. Znam ja. I bio sam. Ali ajde idemo dalje, saznaćemo do kraja. Ajde vidimo još jedno pitanje, popravni. Ko je osnovao prvo pozorište u Srbiji? Joakim Vujić, Jovan Sterija Popović ili Atanasije Nikolić? Evo stiže odgovor, kažu Jovan Sterija Popović, kažu igrači, a kaže tragač Atanasije Nikolić. A tačan odgovor je, da vidimo, Joakim Vujić. Moramo da igramo još, je li tako? Sljedeće pitanje, možda pitanje odluke. Van Gogh je naslikao posljednje delo pred samoubistvo blizu francuskog sela, holandskog sela ili engleskog sela. Vidimo ovdje odgovori, već su stigli. Dakle, igrači kažu francuskog sela, isto kaže i Darko. I tačan odgovor je Vidjeli ste i sami, sa malim oscilacijama, tim je ipak uspešno završio ovu prvu igru i vidjet ćemo kasnije kapitena ekipe koji će učestvovati u finalnoj poteri. Ne znamo ko je kapitan, jeste li se dogovorili, da li je Tara, Aleksa, Luka ili Vukašin?
Oni se još dogovaraju. Dobro, ovako da vam kažem, gledajući ih ovako dok dolaze, vidim da su i oni pod ozbiljnom pretnjom došli da učestvuju ovde, neko tako. Dajte malo, razvedrite se, sad ćemo da igramo igru, da pokažemo koliko znamo. Dakle, da ih predstavimo ovako. Ajmo da krenemo. Prvi je Dušan Grgovski, je li tako? Tako je. Dobro. Elektrotehnički fakultet, 3. godina. Šta vam znači ovo RTI? Ja nemam pojma. Smer. Kako? Smer. Smer. Računska tehnika, računska? Računarska tehnika i informatika. Jeste, dobro. Ne, upisat ću definitivno taj fakultet da bi mogao da znam šta da pričam sa ovolikim stručnjacima sa ETF-a, a stalno nam dolaze tamo u kviz. Dolazi dečko iz Pančeva, je li tako? Tako je. Interesuje ga kvizovi, košarka, formula, je li ima još nešto? Dajte nešto iz privatnog života. Šalim se, ne morate ovde. Formula iz privatnog života. Je li tako? Dobro, to je Dušan. Ajmo dalje. Do njega, sa njegove desne strane, je Mila Velikov. Jesam dobro pročitao? Jeste. Studira arhitekturu. 1. godina master studija, je li tako? Ona dolazi iz Leskovac. Iz Leskovac. Arhitektura je zanima, da to je upisala, pa tu je muzika. Bila na razmjeni studenta u Americi. Bivši student medicine. Da. Pa kako sad? Kad smo to se odlučili da promenimo fakultet? Pa 2 velike ljubavi i trebalo je znati koju hoću, koju neću, morali smo da probamo, da bismo znali. Da. Pa ništa, vi završite sada arhitekturu, pa se vratite na medicinu i onda ste na konju. Dobro, to je dakle Mila Velikov. Ajmo dalje. Pored nje je Filip Marojević. On je elektrotehnički fakultet. 3. godina, a ovde mu je neki smer Signali i sistemi. Signali i sistemi, svaka čast. Dobro, on dolazi iz Zemuna, interesuje ga film, sport, muzika, kvizove, prati redovno, vrlo dobro. Potteru je naveo, veliki poen. Učestvovao sam, to je... Jesi? Da. Morat ću da se javim da mi prekontrolišu karotide i ostalo, izgleda protok krvi do mozga ide sa zastojima. Ne, velika je frekvencija, dolaze non stop, sad i super Pottera, ko bi se setio svih ljudi i tako dalje. Greh bi bio da se ne setim, recimo, gospodina ovog Miluna. On je već 2 puta bio čovek. Dobro, i još imamo jednog takmičara u ovoj grupu i u ovoj timu, a to je Dušan Vasić. Evo ga, Dušan, građevinski fakultet, 2. godina, master geodezije, dolazi iz Šapca, svira gitaru i klavijature. Ozbiljno neko sviranje ili onako za svoju dušu kad niko ne sluša? Nikako ozbiljno, samo za sebe. Samo za sebe, dobro. I jel imate neki poseban naziv ili da vas zovemo drugi tim? Mila? Kolega predlaže da se zovemo Đerdap, ne znam razloga. Đerdap? Može Đerdap. Može. Đerdap. To je već simbol snage. Dobro, evo upoznali smo tim, simpatični ljudi, momci i devojke. Idemo sa pitanjima, ako ste spremni, i za vas 60 sekundi i tako, da vidimo da li ćemo se čuti pre svega. Samo da pogledam malo ovo, dobro. Smo krenuli? Pa nisam rekao da krene vreme. Prvo ja kažem vreme krene, onda kreće vreme i zato ja moram da pogledam pitanje malo da ne bi se desilo da... Ali ne možemo da vratimo vreme. Ajde onda da krenemo od ovog 40. sekundi. Ajde, vratit ćemo. Dakle, koji je grad u Evropi dobio prvo ulično osvetljenje? Hammerfest na severu Norveške. Zašto? Zato što su čistili ribu 24 sata. Toliko je bilo bakalara da nahrane ovaj ostali deo sveta. Odlično. Dobro, znači kad ja dobijem signal, ja ću reći, odnosno ja kad kažem sad, merimo vreme. Dobro, ajmo malo, što kažu, peške. Onda vreme za ovu našu drugu ekipu neka krene sada. Od koje neizlečive bolesti su bolovali francuski filozof Michel Foucault i frontman grupe Queen, Freddie Mercury? Sida. Sida, tačno.
Koja latinski izraz znači upamti dobro i ima skraćenicu NB? Dalje. Nota bene. Kojoj državi pripada ostrvo Galapagos, poznato po džinovskim kornjačama? Čileu. Ekvadoru. Kako je po ruskoj reči za pratioca nazvana prva serija veštačkih satelita? Tačno. Sa kog ostrva su pingvini iz naziva crtanog filma? Sa Madagaskara. Tačno. Koji ime dele i jedan hemijski element i grad u istočnoj Srbiji? Bor. Koji put zaredom je vaterpolo reprezentacija Srbije osvojila zlato na olimpijskim igrama u Parizu 2024. godine? Drugi. Treći. Koje ime dele srpska predstavnica na Euroviziji 2016. i pesma grupe Alisa? Gotovo. Sad, 4 tačna odgovora imate ili ti 4000 dinara zarađeno. Dobro. Dobro, treba nam za sledeću igru novi tragač. Sad ne znam ko će. A on je Robert Ljubičić. Sada, ko je on? Da vidimo, da se upoznamo. Glavni roker među hidrašima i hidraš među rokerima. Tata mata za hidrotehničke objekte, dronove i video snimke. Ne samo da zna kako da zaustavi vodu, već i vaše šanse za pobedu. U odmeravanju snaga sa njim osjetit ćete kako izgleda hidraulični udar, a ispretit će vas pesmom Don't Cry. To je Robert Ljubičić. Dobro, jedan aplauz za tragača. Sada da se malo cenkamo, da vidimo za koju svotu ćemo igrati. Vi imate 4000 dinara, a donju svotu ponudit će nam Robert i reći koliko on nudi za onu donju svotu, cifru, iznos. 1000. 1000, da. Može malo glasnije, da svi čujemo. 1000. Može. Može. Gornja svota bila bi koliko, da vidimo? Ja ću reći 60, pošto će Institut za hidrotehniku da duplira ukoliko takmičari osvoje. Je li tako? 60.000. Ja treba samo da pomenem da sve što se osvoji do kraja, je li tako, od strane takmičara, da će to ići u humanitarne svrhe za organizaciju Nurdor, koja se bavi decom obolelom od raka. Oni su stacionirani, mislim, u Novom Sadu i prave, eto da kažem, prave stvari i hvala im na tome. A vaš doprinos neće biti mali, to je očigledno. Ajmo da igramo sad drugu igru. Rekli smo, odnosno vi ste prihvatili neku od ovih svota ili se još niste izjasnili, jeste se savjetovali? Uzet ćemo višu sumu. Višu sumu, dobro. 60.000 dinara, to je u igri i evo stiglo je prvo pitanje. Šta je prvi put isprobano 1945. u pustinjskom delu države New Mexico? Prvi tank u istoriji, minsko polje ili atomska bomba? Kaže Robert da je to atomska bomba, a kažu i igrači. A tačan odgovor je? Jeste, tačno je. Idemo odmah dalje. Ajmo na sljedeće pitanje da vidimo šta će se desiti. Iz koje američke animirane serije lik Glenn Quagmire? Američki tata, porodični čovek ili South Park? Stižu odgovori. Tragač je rekao i pokazao, a to su i radili i naši igrači, dakle, pod B. Je li tako? To je pod B. U redu, videli smo da je pod B, a tačan odgovor je porodični čovek. Ajmo odmah na sljedeće pitanje da vidimo šta se tu sprema. Pored lokalnog tetum jezika, koji još jezik je zvaničan u državi Istočni Timor? Da li pod A španski, da li nemački ili portugalski?
Imamo odgovor Roberta, a imamo odgovor i tima. Jedni i drugi kažu nemački, ako se ne varam. Portugalski, dobro. I to je tačno. Ajmo na sljedeće pitanje. Destilacijom bobica koje biljke se dobija alkoholno piće džin? Da li ribizle, da li kleke ili drena? To na poljoprivrednom fakultetu da su postavili pitanje i u redu bi bilo. Dakle, kažete pod B. I tragač je rekao šta nisam video. On je rekao pod B. Dobro. A sljedeće pitanje kaže ovako. Slika koja između ostalog predstavlja i stanje u srpskom društvu proteklih godina. Slepci vode slepce je delo kog flamanskog slikara? Da li je to Rubens, da li Van Dijk ili Peter Bruegel stariji? Ajde, istoričari umetnosti sada. Kaže Robert da je to, jel tako? A tim kaže i oni kažu da je to tako. Dakle, oni kažu, čekaj, ovo je B, to je Van Dijk. A Robert kaže, šta smo rekli, pod V, a nijedan nije tačan. Opustite se, nema tačnih odgovora ovoga puta. Ajmo na sljedeće pitanje. Kojoj državi pripada ostrvo Zanzibar? Da li Kenija, da li Mozambik ili Tanzanija? Imamo odgovor tima, čekamo odgovor Roberta. On kaže pod B Mozambik, a tim kaže pod V Tanzanija. I oni su u pravu. Tako da nam je ostalo još jedno pitanje, možemo da završimo igru sada. Pošto je ljudima dao vatru, Prometej je po kazni bio prikovan na kojoj planini? Na Kavkazu, na Atlasu ili na Araratu? Imamo odgovore, Robert kaže pod V, Ararat, a tim kaže Kavkaz. A tačan odgovor je Kavkaz. Dakle, tim je uspešno završio i osvojio onih predviđenih 60.000, ako se ne valjam, ali tako, Roberte, jeste... Koliko imamo ukupnu zbiru? Prva ekipa je osvojila 35 ili više. 35 i sad 60, 95.000. Tako je prošao ovaj naš drugi tim, Đerdap. Tako bilo. Dobro, vidjet ćemo kasnije kako ćemo, koji će ih predstavljati u finalnoj poteri. Sad već čekamo treći tim. Izvolite. Ajde vidimo da se upoznamo s ovim timom. Prvi tamo nek dobije mikrofon, a to je momak koji se zove kako? Vuk Šađenović. Tako je, dobro večer. Dobro, dakle ovako, Vuk Šađenović je ETF-ovac čovek, šta će? On je na prvoj godini, ali šta je ovo? Osnovne studije. Osnovne studije, dobro. Dolazi iz Kraljeva, ili? Da, Kraljevo. Kraljevo, dobro. Pozdrav za moje Kraljevčane koji dižu revoluciju trenutno. Jel' tako? Muzika. Vuče, koje su tvoje interesovanja, zanimanja, hobiji, strasti, šta još? Pa, ima tu sve i svašta. Napisao sam muzika, završio sam osnovnu muzičku školu. Koji instrument? Violinu. Da. Geografija, eto, time se zanimam, ide mi. Prirodne nauke, završio sam gimnaziju, matematički smer, eto tako. Da. Šta ćeš biti jednog dana kad porasteš? Pa inženjer. Inženjer. Dobro. Vidjet ćemo šta je to. To je bio Vuk. Sljedeći, odnosno sljedeća, pored njega je Isidora Simić. Aplauz za nju. Ona studira arhitekturu, prva godina master studija, dolazi iz Beograda, a njena interesovanja su, neka kaže sama. Napisala film i književnost, a bavim se također i mačevanjem. Mačevanjem?
Ali tu postoji mač, floret i sablja. I koja je vaša sablja? Sa sabljom radite ovo, sečete. Isključivo. Nema ubadanja, to je već nešto drugo. Dobro, evo i ovo smo apsolvirali. Ajmo na Stefana Medigovića. Stefan Medigović. Dobro večer. On građevinski fakultet, je tako? Privodi kraju, ako se ne varam, 4. godina. Tako je, tako. Čovjek konstrukcije izučava. On je iz Budve. Tako je, tako. Vrlo dobro. Opa. Dobro, šta vas interesuje, Stefane, još, pored ovog konstrukcija? Pa, naveo sam istorija, geografija, također često pratim sport i da. To bih. Filmovi, serije, sport, da, knjige. Svakako. Dobro. Volimo mi ovakve. I to je bio Stefan, hvala Stefane. I sada Nikola Bugarčić, Nikola. Čekaj, ja rekao internacionalno društvo, ali očigledno nešto sam pogrešio. Ajmo i Nikola, recite par stvari o sebi. Piše ovdje arhitektura, 4. godina, integrisane studije. Da, to je, imamo 2 programa integrisane i osnovne sa master studijima, ja sam upisao integrisane, tako da sam, kao da sam 1. godina mastera. Dobro, lepo. Nikola, da si na kvizu onom, ali nema razlike i ovom ili onom, ja bih morao da te pitam tvoje poreklo. Aha, otac mi iz Guče, majka mi iz Ugande, iz Torora. Bravo. Otac iz Guče. Da. Iz Guče. Iz Srbije, da, iz Guče. Iz Guče. Da. Da li ne svirate možda neku trubu ili nešto tako? Ne. Ne još. Dobro, košarka. Da, igram trenutno amatersku ligu i trenirao sam ranije nekih 5 godina. Bravo. I još nešto od sporta, vidim ovdje piše nešto interesantno, možemo o tome naširoko i nadugačko, a to znači 21 km. Nadugačko polumaraton. 21 km i 200 metara. Tako, otprilike. Dobro. Koliko puta istrčali? 4 puta. Ovdje u Beogradu? 4 puta polumaraton i jedan ultramaraton, ali hodajući do Novog Sada. Svaka čast. Nismo dali ime ekipi samo. Niste? Pa jesmo, nismo... Jeste, kako se zovete? Strani plaćenici. Strani plaćenici, domaći izdajnici. Dobro, da li smo spremni? Vidim da jesmo. Onda vreme da pokrenemo sada. Koji je drugi naziv za Troju, ako se zna da je po njemu nazvan jedan Homerov ep? Dalje. Ilija. Stihove kog Getovog dela je recitao Nikola Tesla kada mu je genijalna ideja pala na um? Tačno. Koje boje je stablo kedra na zastavi Libana? Zelene. Tačno. U kom veku je donet Milanski edikt? 313. 4. vek pre nove ere. Kako se zove mačak iz rektorata, maskota studentskih blokada? Dalje. Đole. Koji glumac glumi Srećka Šojića u seriji Bela lađa? Lane Gutrović. Tačno, mehuriće u Coca-Coli i Fanti prouzrokuje prisustvo kog hemijskog jedinjenja? Ugljen dioksid. Tačno. U kom gradu je odigrana završnica Evrolige Final Four 2024. Beograd. Berlin. Koje voće je glavni sastojak tufahija? Dalje. Tufahije. Čekaj, polako, ajmo još jedan put, jako istaklo vreme. Koje voće je glavni sastojak tufahija? Ajde, konsultacije. Zna neko? Jabuke. Dobro, nisam bio siguran. Dobro, ajde, oprostit ćemo. Večeras u ulozi tragača imamo čoveka koji ruši birokratske barijere brže nego što bager ruši snove investitora. Njegovi odgovori možda nisu uvek tačni, ali su obimni. Marksista u duši, twitteraš po vokaciji, a profesor arhitekture po sudbini. Ako ga pitate šta je najvažnije u znanju, reći će vam konkurencija mora biti zdrava. Boga mi, to je profesor Milan Đurić.
dodam jednu činjenicu. Koleginica je 4. naš student na sadnji. Je li tako? Pa po nas nije pohvalio. Evo koliko ja radim 4. student koji je sad. Znači za 3 godine. 4. student? A, dobro, slažem se, bravo. Dobro. Pa ne znam, ajte, mislim da je sve rečeno i da smo sad spremni da igramo ovu igru sa ponuđenim odgovorima, je li tako? Odnosno, prethodno da vidimo koja će svota da se pojavi kao nešto što treba, je li tako, osvojiti. Dakle, profesor će vam dati koju donju svotu da čujemo? 3900. 3900. Tu je uneo nemir u redove, pošto do sada sve bilo okruglo, sad je jedan put 3900. Gornja svota koliko će biti? 40.000. 40.000, dobro. Pa kažem ovako, tim može da se izjasni i bez konsultacija, pretpostavljam da su se ranije već dogovori šta će. Ajmo, Nikola, hoćeš ti, ima utisak da je Nikola ovde neki kapiten. Viša. Viša svota. Dobro, 40.000 dinara. Dobro. Ajmo da vidimo kako će izgledati ta pitanja. Kaže prvo pitanje. Kako je kod nas preveden naziv debitantskog filma nedavno preminulog američkog reditelja Davida Lyncha? Glava za brijanje, glava za brisanje ili glava za šišanje? Tragač je već tamo odgovorio, ali ne vidim ja. Dobro, sad ćemo vidjeti. Kaže tim da je to glava za brijanje, kaže tim, a tragač kaže pod V. Glava za šišanje. Dakle, ništa, jer imamo... Tačan odgovor je tragač. Tako je. Dobro, ja nisam vidio odavde najbolje. Dobro, idemo dalje. Pazite sada, koji je, osim aksona, naziv za duži nastavak nervnih ćelija? Da li neuron, nefron ili neurit? Koli je sastavljao ova pitanja, samo da mi je znati. Dakle, imamo odgovore koji su stigli i tragač, a i takmičari kažu pod B. Nefron, a tačan odgovor je neurit, a to odgovorio tragač. Niko ne mogu ja uopšte da razaznam da li je BV ili šta je. Dobro. Ajmo dalje. Niko ništa. Kojim rezultatom je fudbalski klub Partizan izgubio protiv ekipe Real Madrida u finalu Kupa evropskih šampiona 1966. godine? Da li 2-1? Da li 20, odnosno 2-0 ili 3-1? Tim kaže pod A 2-1, a tragač kaže, ne vidimo odavde, takođe, dobro. Dobro. Sljedeće pitanje kaže ovako, 2 države na svetu imaju sultana, to su Brunej i Oman, Indija ili Sirija. Tim kaže Oman i kaže i tragač. Dakle, tačan odgovor je jeste. Dobro napredujete. Sljedeće pitanje da vidimo. Filozofski pravac, čiji su predstavnici Kant, Hegel, Fichte i Schelling je poznat kao nemački pragmatizam, idealizam ili realizam. I jedni i drugi kažu isto, kažu idealizam. Tačan odgovor je jeste. Sljedeće pitanje čekamo sada. Koji naš neosimbolista je napisao sljedeće stihove? Poeziju će svi pisati, istina će prisustvovati u svim rečima, na mestima gde je pesma najlepša. Da li Ivan Lalić, Branko Miljković ili Vojislav Ilić? Imamo odgovore, jedni i drugi kažu Branko Miljković. Da li je dobro? Jeste.
Odlično. U redu, ajmo na sljedeće. Koje afričke države je stari naziv Misir? Da li Egipat, da li Kongo ili Etiopija? Kažemo... Čekajte, odgovor igrača je Egipat. I odgovor tragača je Egipat. Jesam li ja to primetio neke nepravilnosti? Ajmo na sljedeće pitanje i presudno, verovatno. Josip Broz Tito rođen je iste godine kada je jedan naš veliki pisac, a o kom piscu je reč? Da li Miloš Crnjanski, Ivo Andrić ili Meša Selimović? To je isto, ne vidim šta je tragač odgovorio. A. Kaže tragač Miloš Crnjanski, a tim kaže Ivo Andrić i pobedi. I tako je tim završio ovu drugu igru i u zajedničku kasu prebacio 40.000 dinara, 60 i 35, 95 i 40, 125.000 trenutno imate u fondu, ako se ne varam. Koliko? Kako sad 155 milijuna? 60 i 40, 60 i 30, 95 i ovo? 135. Dobro. Četvrti tim je već na svojim mestima, nismo čuli kako se oni zovu ili kako su se nazvali. Imate ideju? Pumpaj. Pumpaj. Pumpaj, pumpaj. Pumpaj. Dobro, pumpaju. A oni su, sa desna na levo, Rade Županjac, je li tako Rade? Jeste, arhitektura. Studira arhitekturu, je li tako? Da, da. Se ne znamo mi. Znamo se. Stavio sam... Specifično ime možda, pa... Da. Studira arhitekturu, je li tako? Da. Bio sam u Poteri pre 2 godine. Dobro, zato kažem, meni se učinilo, vidiš, tu sam dobar, popravio sam se. Dolazi iz Raške i između ostalog svira gitaru, peva. Da. Ajmo. A nećemo sad. Mora da se plati. Voli filmove i sve što vole i mladi. I šta još? Ajmo. Pa, na primjer, sad je period skijanja, na primjer. Skijanje, dobro. Ajmo dalje. Pored njega, s njegove desne strane, Mateja Mitić. Bravo. Dobro. Još jedan ETF-ovac, 3. godina. RTI. Zapamtili ste. Jeste. Računarska tehnika i informatika. Iz Beograda. Igra čovjek košarku pomalo i prati filmove. Jeste. Da, imate neki žanr posebno ovako. Za odrasle, za mlađe, za srednje. Pa pravo da vam kažem, nemam pojma, ja kad sam stavljao ta interesovanja, zaboravio sam da će to ići i ovdje, pa sam nešto onako odokativno što i svi stavljaju. Ali ovako u posljednje vrijeme najviše ovako od zanimacija, šetanje po... Beogradskim ulicama. Pa da, ulicama, mostovima, autoputevima. Dobro. I pozdrav samo za drugari iz bloka, da se ne uvrede. Drugari iz bloka, evo ih tu su. Dobro, ajmo dalje, pored njega s njegove desne strane, Boris Veličković, također ETF, 3. godina. Jesi ti RTI ili si nešto drugo? Nisam, ja sam s Telekoma. Ti si iz Telekoma? Sa Telekoma. Sa Telekoma. Aha, sa Telekoma. Dobro. A dolaziš iz Kostolca? Tako je. Ideš na pub kvizove, vidim. Idem. Da. Svaki. Redovane, si pojavio si ti kod nas u kvizu, onom tamo? Nisam još uvijek. Da, dobro. Ajde da se pokažeš pa da te prijavimo. Hoću. I tu je sa njima jedna dama, to je Anja Đurić. Građevinski fakultet. 4. godina i ona se bavi konstrukcijama. Ona dolazi iz Bora, tako? I voli da crta, planinari. Da,
rekreativno planinarim, vozim rolere i košarkom rekreativno sada. Dobro, a crtanje? Pa crtanje i na papiru i po zidovima, gdje mi dođe? Pa murale. Pa bravo. Dakle, ovaj tim rekli su, zovu se Pumpaj i sad smo ih malo bolje upoznali i da vidimo njihova pitanja. I ovako, da vidimo njihovo vreme neka krene sada. Koliko fakulteta se nalazi u zgradi tehničkih fakulteta? 3. Vrlo dobro. Iz kog romana Mihajla Bulgakova su likovi Voland, Majstor i Margarita. Bravo, tačno. U kom veku su Huni prošli kroz vrata naroda? Dalje. 4. vek. Ko je režirao filmove Interstellar i Dunkirk? Cameron. Christopher Nolan. U kom kabinetu obitava Đuka Bizon? Dalje. Kabinet 59. Kako to da ne znate? Po kom fizičaru je nazvan kavez koji poništava spoljašnje električno polje? Faraday. Koji srpski fudbalski sudija je sudio u finalu Lige šampiona 2018. godine između Mažić, tačno. O kom ruskom mistiku peva grupa Boney M? Rasputin. Tačno. U kom gradu je sahranjen pevač Toma Zdravković? U Leskovcu. Beograd. U kom bačkom selu se održava Kobasicijada? Ajmo redom. Kobasicijada. Koji grad? Ne znam. Turija. Slaninijada. Kačarevo. Bolje ste, dobro. Idemo dalje. Dobro, vaš bilans 6 tačnih odgovora, 6.000 dinara, odlično. Treba nam još jedan tragač pa da završimo igru. Dobro, ostao nam je još jedan, ako neće neko se pojavi po 2 puta. Redovni posetilac zapadne tribine stadiona Rajko Mitić. Doktor iz oblasti betonskih konstrukcija postavlja pitanja na koje ni studenti doktorskih studija nemaju odgovor. Istoričari umetnosti nerado ulaze u diskusije sa njim, a nađe pitanje na koje on nema odgovor, nije lak zadatak. A naći pitanje na koje on nema odgovor nije lak zadatak. To je Ivan Ignjatović. Izvinjavam se, ne mogu baš dobro da... Dobro. Odlično. Može nešto da se kaže? Možemo, dajte neku reč da čujemo. Ivan Ignjatović, izvolite. Pa, u stvari želim da se zahvalim studentima, a ne samo na pozivu, u stvari želim da im se poklonim i da im se zahvalim za sve što rade ovih dana, ovih meseci, za sve što rade, a što mi nismo mogli, nismo znali i nismo htjeli da uradimo. Hvala. Hvala Ivane. Ajmo malo da vidimo šta ćemo da popravimo onaj fond, je li tako, 6.000 dinara, to je u sredini, donja svota, kolika će biti Ivane? 1.000 dinara. 1.000 dinara, nije za raspravu, a gornja svota? 50.000. 50.000 dinara. Šta će tim? Evo, bez diskusije viša. Viša svota, 50.000 dinara, dobro. Dobro. Ajmo da igramo sada ovu drugu igru, da vidimo kako će izgledati vaša pitanja. Ovako kaže, koji košarkaški klub je 2021. nakon 50 godina ponovo osvojio NBA ligu? Da li Milwaukee Bucks, Toronto Raptors ili Atlanta Hawks? 21. Imamo odgovore, to je Milwaukee Bucks, a to su rekli i igrači i naš Ivan. I odgovor je tačan. Odlično. Evo pomeranje za 1 stepenik dole i jedni i drugi. Ajmo na sljedeće pitanje. Kaže ovako, po kom sportskom rekvizitu, na koji oblikom podsjeća se alotropska modifikacija ugljenika fueleren drugačije naziva? Da li fudbalska lopta, teniski reket ili bejsbol palica?
Dakle, da vidimo šta će reći, vidimo šta je odgovorio tim i šta je sad odgovorio Ivan. On kaže teniski reket, a oni kažu fudbalska lopta. A tačan odgovor je fudbalska lopta. Ajmo na sljedeće pitanje, napravili ste razliku. Koje godine je emitovana prva epizoda emisije Sasvim prirodno? Pa ni ja ne znam. Mislim da znam, ali nisam siguran. Gde si Milone iščupao ovo pitanje? Dakle, da vidimo, pod B 2004. Kaže i Ivan 2004. I odgovor je, i ja nešto da naučim, 2003. Ja bi odgovorio isto 2004. Nešto se ne sjećam. No, dobro. Molim vas ovo da se zapamti sada. U kojoj afričkoj državi se odvija radnja filma Krvavi dijamant? Da li Liberija, da li Maroko ili Sierra Leone? Ajmo. Znači, svi kažu Sierra Leone. Tačno odgovor je? Jeste, tačno je, dobro je. Možemo da nastavimo dalje, čekajte da vidimo. Dobro, ajmo. Kog datuma po Gregorijanskom kalendaru se proslavlja Nova godina u Etiopiji? Da li 11. septembar, da li 7. april ili 15. maj? Ivane, evo vas stižu odgovori, dakle 7. april. Svi kažu 7. april, tačno odgovor nije 7. april. 11. septembar. A sljedeće pitanje kaže ovako, ko je bio predsjednik Sjedinjenih Država kada su bačene atomske bombe na gradove Hirošimu i Nagasaki? Da li Dwight Eisenhower, Harry Truman ili Franklin Roosevelt? Dakle, tim kaže pod B Harry Truman, a naš tragač kaže Roosevelt. Tačan odgovor je Harry Truman. Dobro. Pobeda na vidiku, ali ima još da se igra, još 2 pitanja i 2 tačna odgovora. Da vidimo kako glasi sljedeće pitanje. Sa kojim francuskim filozofom je lingvista Noam Chomsky održao čuvenu debatu o ljudskoj prirodi 1971. godine? Da li Jacques Derrida, Jean-Paul Sartre ili Michel Foucault? Tim je rekao svoje, evo i Ivan je rekao svoje kao tragač, a to je pod B i odgovor je netačno, jel? Michel Foucault, to je tačno odgovor. Dobro. Ajmo, niko nije promenio tako situaciju i položaj. Ajmo na sljedeće pitanje. Koja država fali u grupi nordijskih država u sljedećem nizu? Švedska, Danska, Norveška, Finska. Estonija, Litvanija ili Island? Kažete pod V ili Island. Šta je rekao Ivan isto ili nisam video? Nema odgovora još. Nema, isto, Island. Ne, rekao sam A. On je rekao Estonija, izvinjam se. A odgovor je Island. Dobro. Evo došli ste do posljednjeg pitanja, verovatno. Koje glasi, ko je treći član prvog triumvirata, pored Gaja Julija Cezara i Marija Krasa? Da li Gnej Pompej, Marko Antonije ili Marko Aurelije? Odgovori nisu isti, razlikuju se, oni kažu Gnej Pompej, a Ivan kaže pod V. I tačan odgovor je baš taj koji je dao tim, još 50.000 dinara, bravo, evo dobili ste aplauz. $135
i još 50, 185.000 dinara, to je trenutno u kasi i još će morati da se potrude u finalnoj poteri, je li tako, na izmenično zajedno sa tragačem, vidjet ćemo kako će to izgleda. Predlažu u jednu kraću pauzu od 10 minuta da se svi malo ako odmorimo, bilo je naporno, neizvesno do samog kraja. Čoveče, opet je stigao ručak u menzu, ja znam tačno šta je. Koliko dosadno. Koliko puta vam se ovo desilo? Stalno. Da li želite da to promenite? Ne! Baš šteta. Onda vam treba Lucky Block. Šta je unutra? Ne znamo. Da li je prošao istek roka trajanja? Postoji samo jedan način da saznaš. Korišćenje je lako. Uzmi, otvori, nemoj da pogledaš. Vratite zabavu u vaš obrok uz Lucky Block. Pre konzumiranja Lucky Blocka pomolite se vašem Bogu. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na Lucky Block posavjetujte se sa vašom radnom grupom za merenje. Tim sada odgovara, je li tako, u ovom vremenskom razmaku 2 minuta ili 120 sekundi. Ja ću im čitati pitanja i oni treba da ostvare što veći broj koraka, je li tako? Kako? Jeste, tako je. Pošto ih je 4, bit će 4 koraka u samom startu u prednosti. To možemo i da vidimo ovde ukoliko tehnika sluša narod. Da vidimo, ovo je prvi korak. Tehnika ipak slabije sluša. Krenulo, i sad ćemo sad, Milune. Da dodamo. Sad, ajde. Šta predstavlja blokadna skraćenica VSD? Visoki skup delegata. Veliki sastanak delegata. Koje je ime Dele Popojeva žena i drugi naziv za maslinu? Oliva. Tačno. Koji rekvizit je ispred sebe Konstrakta imala na svom nastupu na pesmi za Euroviziju 2024. Kako? Drvenu načvu. Kako se nazivaju prstenovi na stablu koji označava starost drveta? Vodovi. Tačno. Kom upravnom okrugu Republike Srbije pripada naselje Rasna? Zlatiborskom. Koji je stari srpski naziv za ministra, odnosno visokog državnog službenika, se naročito koristio u doba vladavine kneza Miloša Obrenovića, tačno, u kojoj Saveznoj državi Sjedinjenih Američkih Država se održava ATP Masters 1000 turnir u Majamiju. Tačno. Koji naziv za vrstu manjeg luksuznog broda potiče od holandske reči za lov? Tačno. Koju francuska reč na slovo B koristimo za skup pravila lepog ponašanja u društvenim situacijama? Tačno. Koje okrugle godine na lomači spaljen filozof astronom Giordano Bruno? Tačno. Dopunite niz stavova podudarnosti trougla. Stranica, ugao, stranica. Ugao, stranica, ugao, stranica, stranica, stranica. Tačno. Koji je glavni grad Belorusije? Tačno. Kako se na slovo na K naziva kastriran petao? Kopun. Kako se u pesmi zove devojka zbog koje mladi Radojica livijevim okom pogleduje, desnim se brkovima nasmijava? Dalje, čitamo još 10 sekundi. Koji način komunikacije je karakterističan za jezik Kanarskih ostrava Silbo Gomero? Tačno. I stop. Dobro, tim je završio, ali tako, ovu igru sa 14 koraka. Vidjet ćemo da li će to sustići naši tragači, ali prethodno mora da vam se obrati jedna mlada lepa dama, da vam kaže par reči. To je ona koja nešto sprema u naćvama drvenim. Da vam olakšam, inače ste mogli da ga skinete sa tog postolja. Dobroveče.
Memedović viče, mlada lepa dama, ja gledam ko je to. Memedović ima iskustva, ne greši on. Da, hvala vam na pozivu. Nisam znala da treba nešto da kažem. Ali kad je već prilika... Ali kad je takva situacija, ja bih rekla samo hvala i mislim da je to ujedno sve što ima da se kaže za ovu situaciju. Ova vrsta sadržaja koju organizujete je vrlo nekako inspirativna i nekako bih voljela da toga ima još više. Ja ću podržati sa svoje strane koliko mogu. Večera sam htjela da bude Memedović, ali nisam znala da će baš pravi Memedović da dođe ovde. Samo izvolite. Tako da mi je pripala uloga da delim nekakve zahvalnice, ali jel to ja sad radim? Ne, sad ćete malo da sačekamo da vidimo ko je zaslužio zahvalnicu. Da sednem. Dobro. Samo da ne silazite dole. Okej, zamolili su me da nasilazim dole. Znači, ovo znači ne silazi dole, a mislili smo da treba da sednemo. Znači, nije nego ne silazi dole. Dobro, tu ostaje ona. Okej, ja stojim ovde, bit će mi neprijatno, ali idemo dalje, ja to mogu da izdržim. Da li dodajem zahvalnice, samo mi recite, molim vas. Da, sad ćemo da idemo... Posle, okej. Dobro, malo smo konfuzni, ali znate šta, mnogo nas je ovde, teško uspostaviti red. Da, možda nije loše ga ipak, pošto će možda potrajati tragači dok razmisle, dok daju odgovor, dok se konsultuje, možda to traje. Aha, ja treba ovde da ih dekoncentrišem, sad sam shvatila. I imam utisak da će to koristiti za takmičare. Pitanja za naš tim tragača su spremna. Dakle, to su naši tragači. Već smo ih lepo predstavili, nema potrebe ponovo. Vidim da im je stalo da pokažu da i oni znaju nešto. Sad, pitanja baš nisu na njihovu vodenicu, ima tu iz raznih oblasti, ne baš ono gde su oni najstručniji, ali šta da radimo? To je sastavljao jedan od vaših studenta. Ovo mu je dobra prilika da se malo, da li on šta je hteo da pokaže, vidjet ćemo. U svakom slučaju, pitanja su kratka i nejasna. Kaže da može, šta može? Da krenemo. Ajde. Krenuli smo. Kako se zvala ćerka Sigmunda Freuda, takođe poznata psihoanalitičarka? Tačno. Koja slava se slavi 2 dana nakon Đurđevdana? Ops. Tačno. Koja engleska rock grupa bi se u bukvalnom prevodu na srpski zvala Kotrljajuće kamenje? Tačno. Ko je nasledio Mela Gibsona u ulozi pobesnelog Maxa? Tačno. Kako su se u doba Otomanske imperije zvali konjanici koji su služili kao vojnici i zemljoposednici? Dalje, hoćemo dalje, Spahije. Ako ste upisali studije etnologije i antropologije u Beogradu, koji fakultet ste zapravo upisali? Teško pitanje. Tačno, filozofski. Koliko ima sektora koji u svom nazivu ne sadrže broj u virtuelnom svetu Lioko iz crtanog filma Kod Lioko? 4. Šumski, planinski, pustinski, ledeni u pesmi Ivanova Korita, čije usne su lek devojci. Tačno, hvala ti. Na čemu se u ležećem položaju nalazi Džena Lončarević? Stavo je. Da oni mogu da vrate. Šta ćemo sad? Bog me ubio ako sam razumeo šta radite ovde. Sad treba da se vrati. Evo on ima dovoljno pitanja, krenemo od početka kako treba. Ovo 6 nam je uče. Pa gde su takmičari? Dakle oni odgovaraju. Ali smo zapravo mašli. Ali ih nije... Da. Jeste sigurni da ja treba i dalje da vodim ovu poteru tamo na televiziji? Konstrakta treba da vodi taj kviz. Šta ćemo sad? Ništa, moramo dalje da igramo, ali sledeći put moramo dati šansu ipak našim takmičarima da ako vi ne znate, oni možda znaju da vas vrate. Dobro, ja nastavljam dalje.
Budite sigurni, izvući ćemo se mi iz ovoga. Ajde, idemo dalje. Koje ime su delili vladari sa radincima ćelavi, debeli i prosti? Daj. Karlo. Uf. Šta je bilo pitanje? A nisam čuo. Ne čuo. Pa šta hoćete, da ne grešim? Pa mora malo da se greši. Ajmo dalje, ovo zaboravite da se... Idemo sledeće. Neće oni ovo dobro odgovoriti. Idemo, nastavljamo. Ko je vodio TV kviz Potera 2014. godine, pazite? 2014. godine. Kako? Tačno. Da li su korali biljke ili životinje? Tačno. Listom kog drveta su prema Bibliji Adam i Eva, spoznavši sramotu, prekrili svoju golotinju? Tačno, smokva. Šta to na pamet zna osoba koja se može pohvaliti da islamska tečna razvijena ta ista? Bilo je tu nepravilnosti, ali pre svega kod ovog voditelja od 2014. koji to radi, pa evo sad malo su trema učinila svoje ili šta već nepravilnosti, ali morali smo se potruditi da sve na kraju bude, da izvedemo na čistac, tako da su naši takmičari zadržali ono što su, odnosno skupili do sada, a to je, ako se ne varam, ovde piše, je li to ili nije? Sad, ko bi ga znao više? Jesu, to su osvojili i to ide u humanitarne svrhe, rekli smo gde? U Nurdor. Dobro. A naša draga Konstrakta spremila je nešto što bi trebalo da zvuči ili da izgleda kao zahvalnica za učešće i trud koji su pokazali. Tako je, dobila sam štampane zahvalnice, njih ima dosta, tako da ću ja... Samo polako, nešto ima tonski malo, sačekat ćemo. Dobro. Vi dođite kod mene, ja ću da vam dam zahvalnice. Tako je, brate. A vi tapšite. Dobro. Pokazali ste zavidno znanje, svaka čast, vrlo dobar. I ti si vrlo dobar, svaka čast, bit će nešto od vas. Živio. Dakle, privodimo kraju večerašnje druženje. Bilo je lepo, interesantno. Da vam kažem, meni je bilo zabavno, a pre svega što sam među vama, tome da ne pričam, samo ću kratko da kažem, pred vama je budućnost, vi ste naši, a mi smo odlazeći, ova generacija neka malo starija, a vi dolazite, držite se i hvala vam za sve što radite. Ja nisam starija. I sada, mislim, ukoliko se neko seti da me ponovo pozove, možemo i na druge teme, rado ću doći, samo da uskladim obaveze i drugo da se malo koncentracija kod mene popravi, izgleda popuštam lagano. Ovako je zabavnije. Hvala Konstrakti što je bila sa nama večeras. Sledeći put ću spremiti govor majke mi. Još jedno veliko hvala i ništa, svako neka radi svoje, tako u budućnosti.